Pozdrav svima, u ovom videu radimo linearne jednačine, tekstualni zadatak. Baka Vera je 7 puta starija od Miloša, a tata Marko je 4 puta stariji. Posle 16 godina baka će imati godina koliko Miloš i Marko zajedno. Koliko godina ima Miloš? Dakle, imamo da je baka Vera 7 puta starija od Miloša, a tata Marko 4 puta stariji. Miloševe godine ćemo, s obzirom da se i to traži u zadatku, obeležiti sa x. Dakle, on trenutno ima x godina. Baka Vera, dakle ovo je Miloš, baka je 7 puta starija, pa ona trenutno ima 7 puta x godina, a tata 4 puta stariji, pa ćemo zapisati to kao 4 puta x. Dakle, za nepoznatu x smo uzeli Miloševe godine, trenutne godine. Posle 16 godina baka će imati godina koliko Miloš i Marko zajedno. Dakle, potrebno je da vidimo koliko će oni svaku ponosob imati godina za 16. Dakle, s obzirom da je za 16 godina, pisat ćemo x plus 16 za Miloša. Baka će tada imati 7x plus 16, a tata će imati 4x plus 16 godina. I sad kad ovo imamo, možemo da postavimo jednačinu. Dakle, baka će imati koliko Miloš i Marko zajedno. Dakle, baka tada ima 7x plus 16 godina i imaće koliko njih dvoje zajedno, pa ćemo staviti znak jednakosti. Dakle, imamo x plus 16, što su Miloševe godine plus tatine godine, 4x plus 16. I ovako smo postavili jednačinu. Sad samo da je rešimo. Dakle, na ovoj strani nemamo šta, pa ćemo samo prepisati. Ovdje možemo da sakupimo x plus 4x, to je 5x, i imamo 16 i 16 je 32. Sad samo poznate na jednoj, nepoznate na drugoj. 7x, ovo 5x prebacujemo na ovu stranu, bit će minus 5x, da je jednako. Ovo plus 16 ćemo isto prebaciti, pa ćemo imati 32. Kad ga prebacimo, menja znak, pa će biti minus 16. 7x minus 5x je 2x, je jednako 32 minus 16 je 16. I odavde imamo da je x jednako 16 podeljeno sa 2, odnosno x će biti 8. Dakle, Miloš trenutno ima 8 godina. I ovim smo rešili zadatak. Pozdrav!